Nike, Love, Dunk, mislim da sam crno-bijele, uspjela sam da ih nađem, rekao daj odmah. Znaš da sam ja htjela da kupim Dunk jedne, ali nije bilo bordo neka boja. Mo, znam. Prelepe su. A znaš koje se meni još sviđaju? Sviđaju mi se, znači iste te Dunk, sviđaju mi se kafeno-bijele i masljena stupila. A one moraju da su... Nije ni bilo brojeva, ja sam tela bordo. Onda sam vidio neki da liče na Dunk, ali su... Ajde. Može, ali ću kasnije. Prvo da spavam, pa da je. Hvala. Izvolite. Tečeno brutno. Do ja. Jene, ti tamo vidiš? Da. Ovo je top odmah, brate. Možda. Gore, gore, gore. Pa sam ja dela jednu šolju. Ne, ne, ne. Da mi Dragi Alito, sada kad se odluči da prvi vođa bude lepi, mi će vrijeme da on izabere svog omiljenog. Pozdrav veliki šef. Omiljeni. Ajde, ovako, omiljeni. Svi će mi, ajde. Mi će da se uzeti nekog koga poznam, neću uzeti nikog koga poznajem. Da ne bude, ajde, da. Diskriminacija. Da. Favorizuješ. A da. Svog imenjaka će omiljeni. Božu, Božu. To će ostaviti ti kad budeš. Uzmi Božu. Božu, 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 znači. Ne. Bože Jones, pati za Bože Jones. Ne. Ajde, ovako. Miljana. Šta ću mići? Ja tamo imam apartman, imam sve. Ko ti je rekao reš ti? Čekam samo mamu. Rekao čovjek koga ne pozna. Da kažem, Miljana. Da, gledam. Gledam. Imam i previše. Šta misliš ti, Miljana? Koga će ja da zajedno? Ivanu, iz razloga što ima zdravstvenih problema, ovu novu devojku nisi upoznao, Mićo. I fen za kosu, molim vas. Ima zdravstvenih problema, stvarno ima facijalis. I rugaju mi se ovdje zbog mog zdravstvenog problema. I smeju se zbog toga, i toliko je okresita, odmena, iznosi svoje mišljenje, Mićo, vaš potencijal za realno. Prišao smo s Ivanom. Sad, kako si ti sad? Kad vidim tebe, top, Mićo, uvek, to znaš.